Pokojna sestra Ranđija iz sela Velika Sugubina, majka pokojnog monaha Mitrofana Hilandarca, pričala je kako je jedne nedelje otišla u goste kod svoje rođake u selo Slatinu. Domaćica da bi bolje ugostila svoju rođaku uzme da umesi pogaču. Ranđija koja je bila pobožna žena, otvori joj Bog duhovni vid i ona spazi kako se u testu živa zmija mota pod rukama njene rođake. Ona je gledala sa čuđenjem i prosto nije verovala svojim očima. Ona se seti da je to posljedica greha što se taj posao obavlja u nedelju, pa je čekala šta će se na kraju dogoditi. Po završenom mešanju, pogača je stavljena u peć da se ispeče. Za to vreme postavljen je ručak i kad je pogača bila pečena, razlomljena je i podeljena po parče svima prisutnima na ručku. Ranđija je sad u svakom parčetu pečene pogače videla po parče pečene zmije, a u parčetu domaćice glavu zmije. Ona od svoga parčeta pogače nije htela da okusi, nego je tražila jučerašnji hladan hleb dok su prisutni svoje parčiće pojeli u slast. Svaki se greh u snu pa i na javi prikazuje u vidu zmije, jer u stvari potiče od one proklete paklene zmije koja mami ceo svet u svoj zagrljaj. I sve što u nedelju zaradimo i jedemo, u stvari zmije jedemo u ovome svetu. A one će nas jesti tamo kad stignemo kod nje u paklu. To važi i za one žene koje razvijaju kore u nedelju ili sa testom, ma šta rade i prave. Nedelje i praznici oslobađaju nas od svakoga posla telesnog, a naređuju nam da se molimo Bogu, da čitamo o Bogu, da pevamo o Bogu, da mislimo o Bogu, da razgovaramo o Bogu i da učinimo neko dobro delo u ime Boga.